Pozdrav ljudi, dobrodošli u novi Brawl Stars video, ljudi moji, najbolji update u Brawl Starsu ikad, oduševit ćete se, dobijate i besplatan skin, i besplatnog brawlera, i još drugog brawlera iz kutije, i još jedan možda skin, i challenge u kome možete da osvojite skin, i ma svašta nešto, nagrade, ludnica, znači bukvalno, ali, znači, držite me, ne držite me, sad ćete vidjeti, ovo je najbolji Brawl Stars update koji je ikada došao u igru. Toliko novi stvari, toliko novi super stvari, skinovi, pinovi, besplatne nagrade, dva brawlera, znači ovi praznici će biti ludnica, tako da ako ste obrisali Brawl Stars, ako ga ne igrate, sad je prava prilika da skinete, svaki dan ulazite u igru, uzimajte stvari i čeka vas na kraju, to je za Božić, prvi besplatan brawler, tako dajmo da imamo šta je sve novo, ja sam čak i pisao, ima toliko novih stvari, znači morao sam da pišem da nešto ne zaboravim. Haos ljudi, haos, dosta stvari koje sam jučer rekao u videu smo pogodili, rekli smo tačno, tako da obavezno pogledajte i taj video od jučer gdje smo otprilike mi pokušavali da provalimo po onom hintu što je Brawl Supercell ostavio, šta će biti novo i pogodili smo mnogo stvari, vidjet ćete u ovom videu da smo bili u pravu, ljudi su me pljuvali kao a šta ti tu nešto pokušaš da pogodiš, lupaš gluposti, ne. Pogodili smo dosta stvari. Ajde vidimo šta stiže u novom Brawl Stars update-u. Mnogo je teško dobiti SM proizvode van Srbije. Ali tome je sada kraj! Naručite SM proizvode u specijalnom shopu za zemlje EU. Stojeva ono majica, Supreme Nexus Duxevi, poruči odmah! Evo nas u novom Brawl Talku, zovu ga Brawly Days. Ovo najavljuju na 14 poklona, 2 brawlera i još nešto besplatno. Ovo su ti skinovi i novi brawler. Prva stvar koju su najavili jeste novi brawler koji se zove Byron. Znači nije Brian, nego je Byron. Sad sam ja ovdje, moja faca je tu pa sam ga malo pokrio, malo sam ga sklonio. Sad ćemo da se vratimo, recimo, ne znam gdje je najbolje da stanem ja. Ja da se god pomerim smetam, brate. Znači, mogu opet ovdje se pomerim, ajde, u ćošak dole. Pa ovo vam je, ljudi moji, Byron, tako se zove. Ima štap koji puca neke metke lasere i ima iza, kao Barley, neki napitak čarobni i onda ga baci, samo što njegov napitak i pravi štetu i healuje prijatelje. Tako da je, ono, nije takav kao Barley, malo je drugačiji, čini mi se da je malo jači možda čak od Barley, ali recimo Barley može isto da bude dosta jak. Tako da, gledajte sad, znači on udara, pravi viš mali damage, ali on truje metu svoju, viš on baca neke otrove, on je otrovan. On pogodi nekog i onda možda otruje neprijatelje da healuje svoje, viš? Znači možda pogađa svoje, možda pogađa neprijatelje, što je brutalna stvar. Evo pogledajte još jednom, znači morate vidjeti ovo dobro. Znači on puca iz svog magičnog štapa i pogodi u prijatelja. Znači pogodio je Jesse i Jesse će sada se healuje kad joj padne health. Gledajte sad, znači evo je Jesse, 560 je healuje, pa je ponovo healuje, pa još jednom na healuje, pa je četvrti put na healovo za ono 2 sekunde. Što znači da neprijatelje ubija, da pravi im damage, a prijatelje healuje i štiti, što je odlična stvar. Dakle, novi brawler Byron, njega nećete dobiti besplatno, on će se uključavati, ja verujem, iz kutija, nisu tačno rekli, ali rekli su da će ovaj brawler koji se besplatno dobija biti epic, a vidjet ćemo koji će brawler biti Byron, mi smo pretpostavili onaj kao rare, da li će biti rare nisam siguran, vidjet ćemo, uglavnom, znači on se ne dobija besplatno, idemo dalje. Aha, evo ga ponovo kako Byron napada i to, sad ćemo da imamo i njegov super, znači on pogađa jednom, pa ovdje promaši, ali on i dalje tamo pravi štetu, pa ovdje opet promaši, ovo ono, udara. I sad pogledajte, ima kao Barley, ovo baci ovaj napitak i sad ako oni stoje u napitku, oni healuje, a ovima pravi štetu i to pravi gomilu štete, 2100 damage odjednom pravi. Što je ludnica, znači baci taj napitak i odmah napravi štetu i haos. Sljedeći update su skinovi, to je dodatak, Tick, Frank i... mislim da je Gale, to su novogodišnji skinovi, meni se iskreno sviđa Tick, ova dva mi nisu nešto, možda je Gale ok, ali meni se to opet ne sviđa, ti što udaraju bubnjeve. Također novi True Silver i True Gold skinovi za ove brawlere, možda uzmem Ticka, više mi se sviđa ovaj True Silver i True Gold Tick nego onaj običana, imam i baš puno zlata. Također stiže novi Brawl Days ili Brawl Stars Challenge, kako zove to, ne zove se Championship Challenge, zvaće se Brawly Days Challenge. I morat ćete da imate 12 pobjede i ovaj put ne igrate 3 na 3, nego igrate 2 na 2. Ovo će biti duo challenge, što znači da nađete prijatelja, vašeg najboljeg, sa njim igrate i ukoliko pobedite, sad ćete da vidite i nagrade, viš, gemovi, eliksiri, to jest ovo zlato, pa ovi star pojeni, vidiš ovo. I treba vam 12 pobjede i ako pobedite, uzmete svi 12 pobjeda, dobit ćete skin za Bua, Warrior Ready, Ratnik Bu.
Tako da to je novi skin koji ćete moći da osvojite besplatno kroz challenge, a moćete i posle nedelju dana da ga kupite, međutim nemojte ga kupujete kad su ga ljudi dobili džabe, ili ga osvojite ili ga ne uzimajte. Eto, to je moj savjet. Znači, besplatan skin možete da uzmete potpuno besplatno ako pobedite challenge 12 pobjeda, s tim što imate u vidu da je ovo duo, i u duo, čak i ako ste prvi, drugi i treći, ja mislim da vam se to računa kao pobjeda. Tako da samo nemojte da budete četvrti i peti, ono, oni koji umru prvi, tako da pazite se dobro. Sad su ovo izmene u modovima. Znači, neće više moći da bude nerešen rezultat, nego će se, ako je nerešeno kad istekne vreme, pojaviti plava zvezda. I tim koji sačuva ovu plavu zvezdu, on će da pobedi. Tako da vodite računa, znači više nema nerešeno, nego kad se pojavi plava zvezda, tim koji sačuva plavu zvezdu, oni su pobedili. Također, menjaju i jam grab. Jam grab će se pomenuti tako što će da traje 30 sekundi nakon što se izbaci zadnji jam. Šta im to znači, ne znam, morat ćemo da vidimo kad izađe update. Znači, oni su rekli da završava se jam grab 30 sekundi nakon zadnjeg gema koji se izbaci. Sad, da li to znači da se gemovi prestaju da se izbacuju ili da će izbaciti samo određen broj gemova i posle toga za 30 sekundi se završava, ne znam, ali mislim da im jam grab traje jako predugo, poće malo ga skrate. Onda ovo je Siege, sad se Siege igra na novoj mapi, vidite ovo smeće i djubre i neke kante i to, zove se nova okolina, tako da to su to sad stavili kao drugačije. Sad ćete moći da imate 8 pinova umjesto dosadašnjih 4 ili 5, tako da su dodali još pinova ovdje dole koje možete koristiti, pošto stvarno ima jako puno pinova u igri. Također vraća se Present Plunder, znači to je ono kad kradete one paketiće novogodišnje. Taj mod se sada vraća za praznike i moćete i da kradete paketiće. Također, sezona u Clash Royale-u, kada se resetuju trofeji, više ne traje 3 nedelje, nego traje 4 nedelje. I dobijat ćete, jeli, standardno nagradu, ali će vam se broj trofeja koje dobijate manje smanjivati. Znači, nećete gubiti duplo trofeja iznad 500, nego ćete gubiti manje, što znači da ćete nakon svakog reseta imati sve više i više trofeja, kako bi, jeli, vam trofeji konstantno rasli. To su lepo promenuli, svaka čast. Tako da, trofeji, znači 4 nedelje i manji pad. I sad, finalni brawler, ovo su nagrade, evo, ovo je bio prvi dan Mega Box, drugi dan danas, vidjet ćemo, sad ćemo ti uzeti, mislim da je zlato. E, da, ovdje moram da vam pokazam nešto, smo bili u pravi, samo ako uspijem da zaustavim ovo u dobro vreme, da vam pokažem. Slabo se vidi. Evo ga, vidite ovdje levu čošku, vidi mi se kursor, vidi se, evo ga, vidite ovdje da je mašem. To je besplatan skin sa Broka koji ćete svi dobiti. Ja sam jučer rekao, na kraju Brawly Days-a, bit će nagrada besplatan stari skin za Broka. I ljudi mi nisu verovali, govorili su šta lupa, što petaš, kakve nema veze. I evo ga ovdje, vidite, znači ovo su sve nagrade 13 poklona koje ćete dobiti. Vidite, ovdje imate 3 pina, pa puta 2, onaj tokeni, pa megabox, pa eliksiri, pa obična kutija, pa token doubleri. E, ovdje se nalazi Brock skin koji ćete svi da dobiti. Znači, svi ćete dobiti besplatan skin za Broka, tako da eto, stvarno sam pogodio. Znači, lepo sam vam rekao juče, dobit ćete besplatan skin, ljudi me opljuvali. Njoj ćemo šta lupaš, ti samo lažeš ljude. Evo, jejte govno, eto. Tako da dobijate besplatan skin, čestitamo, i sad ćete vidjeti besplatnog brawlera Edgara. Znači, ovo je po meni jedan od najzanimljivijih brawlera koji su ubacili. Posle Amber. Amber je brutalno zanimljiva, ali ova je baš lud. Tako da ćete sad vidjeti Edgar, on ima šal, zato ovaj lik nosi šal. I on udara u stvari svojim šalom, ono ako mlatite šalom. Viš ga, pogledaj ga. Dobro, mlatite i pesnicama, ali ima šal, pa izgleda kao da udara šalom, viš ga. Mada mislim da te udari, boga mi, da mu se od šala naprave pesnice. Gle, pravi ogroman damage, udara na blizinu. I plus kad udara, on se healuje. Viš, sad će da skoči. I sad će da dođe vamo na Rika i udara ga i healuje se. Viš, sad će i P možda da ubije. Možda skoči i kad padne pravi štetu i onda još udara i healuje. Znači, ludak je. Ludak je, predobro izgleda, ovaj šal izgleda brutalno. Jedva čekam neki skin za njega da mu oboji malo šal. Možda ako ima neki crno-beli šal ili tako nešto, bit će zanimljivo. Ovaj je ljubičasti, malo onako pederski, ali je lepo. I više ovdje kako ubija krovo, krov mu ne može ništa. Tako da to je posljednja stvar. On će biti, ja mislim, besplatan za Božić. Posljednji dan Brawly Days-a. Tako da, ljudi moji, znači, kako ga dobijate? Dobijate ga tako što samo taj jedan dan uđete u Brawl Stars da ga dobijete. I poslije toga nećete moći više da ga dobijete besplatno. Morat ćete ga otključati iz kutije, bit će epic. Što znači da će ga biti poprilično teško dobiti. Što znači da vam je bolje da skinete Brawl Stars i da uđete taj dan da ga uđete besplatno. Ja ću naravno napraviti video čim ga puste. Odmah isto jutro izlazi moj video, uđite u Brawl Stars, dobijate besplatnog brawlera. Tako da, nemojte da se zeznete, da promašite. 100% sigurno da će biti mnogo ljudi koji ga neće uzeti besplatno. Jer jednostavno, ne gledaju ovaj video, ne prate šta se dešava i to.
onda će kukati i žaliti, a mogli su da ga uzmu potpuno besplatno, tako da znači on će se deliti za džabe. To je to što se tiče update-a, znači još jednom da rezimiramo sve. 13 poklona dobijate, 2 brawlera izlaze, Byron je jedan od novih brawlera, dobijate besplatan Brock skin, imate 12 vinova Championship Challenge, duo se igra, ako pobedite dobijate besplatan skin za Bua, nova plava zvezda koja sprečava meč da bude nerešen, Jam Grab će trajati kraće, 8 pinova možete da koristite, također vraća se mod Present Plunder, trofeji se resetuju posle 4 nedelje, manje ćete trofeja gubiti, novi besplatan brawler Edgar, on je epic i moćete ga uzmete samo jedan dan besplatno za prvi Božić koji dolazi. I ja mislim da sam vam sve rekao, Dimo, šta je današnja nagrada, ja namjerno nisam teo da uzmem da vidim šta je, dok nismo došli, mislim da je neko zlato, i da, 75 zlatnika, nije loše, definitivno je moglo bolje, ali poklonu se u zube nagleda, lepa poklon, lepo končić onako, 75 zlatnika, neka ih, neko će možda imati malo da na leveluje brawlera, imate akcije, to jest popuste na mnoge skinove u igri, tako da ako ste planirali možda neki od ovih skinova da kupite, predlažem da odete u shop, mislim da će sad biti dosta popusta, ja planiram ovaj da kupim, ne znam, pišite mi u komentar da li da kupim ovaj skin, samo napišite da ili ne, ozbiljno se razmišljam pošto mi je ovaj skin dosta lep i volio bi da ga kupim, a ne znam da li da ga uzmem, fali mi malo gemova, tako da mi obavezno napišite da li da kupim ovu Coco Piper, Choco Piper, znači razmišljam se da je uzmem, fina mi je, lepa mi je, skoro je izašao skin. Tako da ako napišete da ja ću da je kupim, ako napišete ne, ja neću da je kupim. To je to ljudi moji, znači igrajte, skupljajte ove gemove, igrajte modove, uskoro znači stižu dva brawlera, treba će vam kutija za novog brawlera, otvarajte, vidite i ove Trophy Road nagrade imate i to. Trophy League, aha, resetuju se trofeje, ali dobro, ja ću imati i dalje iznad 21.000, tako da mi se neće puno resetovati. Igrajte, skupljajte, rokajte, uskoro otključavamo Lua, uskoro dobijamo besplatnog Edgara, uskoro otključavamo Brighta, imamo dosta i kutija koje su nam zaostale. Tako da to je sve za ovaj video, za ovaj Brawl Stars video. Još jednu stvar ću za vas zamoliti, znači uvijek kad imam neki live ili nešto interesantno i možete vidjeti moje gole slike ovdje na Instagramu, tako da zapratite moj Instagram @SupremeNexus, imate ime i na TikToku i svuda. I uvijek pravim live-ove na Trovu, tako da možete me zapratiti i na Trovu, imat ćete link ispod, odete samo na Trovu i kucite SupremeNexus i možete me gledati i tamo. SupremeNexus shop radi i dalje, trebalo bi posle nove godine da predstavimo nove proizvode, malo smo bili bolesni i to, pa ništa, nismo se reklamirali, nismo nešto novo pravili, ali nismo prestali sa radom, radimo još jače u novoj sljedećoj godini. Tako da ljudi, hvala puno, ne znam kad će novi update, trebalo bi negdje sredinom, krajem nedelje, čekamo, vidjet ćemo, čim stigne, stižu novi broleri i sve, i ludnica, i besplatni skinovi, i najjači update taman za praznike, bit će ludnica, imamo mnogo, mnogo questova da radimo, mnogo kutija da ključamo, ceo Brawl Post pas, tako da očekujte, će biti mnogo Brawl Stars live-ova uveče, da otključavamo to i na Trovu i na YouTube-u i toliko od mene. Hvala vam puno, napišite u komentarima koliko vam se sviđa ovaj update. Također, ako vam se update dopada, lupite like da Supercell vidi da vam se sviđa ovaki update. Ako vam se ne dopada, lupite dislike da Supercell kaže nećemo im više davati besplatnog brawlera, njima se to ne sviđa. To je to, hvala vam puno, vidimo u sljedećem klipu, budite dobri. Ćao!